Iz Herceg Novog, iz Crne Gore, dolazi nam Vasilije Zindović. Momak ima 23 godine. Prvi put je ovde kod nas na sceni. Evo, baš u ovoj novoj 2023. godini. I on ima 23 godine. Poklopilo se, sve se poklopilo. Da, sad će 24, ako Bog da. Dva drugara ovde pored, koji su došli da navijaju za njega, da ga prate. Prvu pesmu koju nam donosi Vasilije je grupa Kerber. Pesma Na raskršću. Tu smo na raskršću, korak teži od nebesa. Ko slijepi putnici, koje niko i ne čeka. Sad se kaju majevi, sene zore i nemiri. Pitaju zašto smo ih uopšte i budili. Ne mogu zaspati u toj kući od snjegova. Ni više ljubiti tvoje usne od pelina. Ne zaspati u toj kući od snjegova. Ni više ljubiti tvoje usne od pelina. Kad kiša prestane, tuđi san ćeš obaviti. Na mojim senama neka druga će slaviti. Ne mogu zaspati u toj kući od snjegova. Ajde! I više ljubiti tvoje usne na... Panik. Da, čuli smo ovaj zvuk već na prvoj pesmi. Nažalost. Okay. Tako stoje stavari kod Vasilija Zindovića, koji je došao iz Herceg Novog, iz Crne Gore čak i tako si upropastio šansu. Moj kovac Herceg Novi, ali... Svejedno. Dajte aplauz, dečku, drugi je januar, došao je iz daleka. Žiri se izjasnio, tako da ja ti tu ne mogu pomoći, osim da ti, eto, okay. poželim da možda dođeš da. S nekim sledećim. Samo moment, izvinjam se. Đole, teraš publiku da mu dao aplauz, za ti mu dao panik. Pa tako? Bravo, bravo, da. Evo jedan aplauz i za tebe, ali... Dobro, samo mislim da se zna. Novogodišnji praznici jesu, ali je bio loš. Da, aplauz je bio za put. Nema veze, dao si mu panik, nemoj sad tu... Nije bilo dobro. Nije bilo dobro. Pa što tereš publiku onda? Iako je bio tvoj program, da. Đorđe. Iako je bio moj program, da. Tako je... Pazi dosta, u novoj godini šta radiš. Dosta uštinuto. Da, da. Dosta uštinuto, nisi pustio glas. To su stvari koje se pevaju sa mnogo više emocije, sa mnogo više stabilnosti u vokalu. Ti si pravio dinamiku koja je dečija. To mora da puca. Eto, to je dobro, to ti je to. Vasilije, ti si bio... Gde je bila audicija? Online, je li tako? Online sam poslao prije. Ja. Dobro, online možeš i da ideš. Ajde. Hvala, Radjuša, svako dobro, prijatno. Hvala, da. Pa, po ovom prethodnom iskustvu i prethodnih emisija, ja se nadam da sledeći kandidat nije poslao i prošao u naredni, odnosno u takmičenje preko online audicije. Tako da, evo, odmah ćemo to znati već na prvoj pesmi.